Pozdrav moji dragi radnici svetlosti. Danas sam za vas pripremila, znači, ovaj jedan mali shopping haul, mini shopping haul, da vam pokažem šta sam dobila iz Mukavona. Evo ga, znači stigao je paket. Jako sam uzbuđena, znači, pošto danas, večeras, idem kod jedne divne devojke, Tanje Piercing, znači stavit ću njen link dole ispod ovog videa. Idem da uradim piercing koji sam htela da uradim već 150.000 godina i sad je savršen trenutak za to. Nadam se da ću moći malo nešto da usnimim, da vam prenesem. Jako sam uzbuđena i dalje se osjećam onako kao što sam rekla, samo što prosto ne mogu da odložim ovo, moram znači ili sada otići ili ne, pošto ona nije odavde, tako da ne znam kada će sledeći put biti tu. Ovu šansu ne smem da propustim. Prvo što hoću da vam pokažem, to je ova divna, znači, tašna. Rekla je moja Tanja, Miša kaže LGBT tašna. Išla sam da kupim sestri u metro, znači, sandale za rođendan. I kad sam videla ovo šarenilo, znači nisam mogla da otovim, znači platila sam samo, znači, 1000 dinara. Da li možete da verujete? Onako je prava letnja tašna, unutra ima sa strane neke džepove, crno je sve. Ovdje ima kao neki mini cipzar. Ovdje ima džepica ove strane, ali fora je što je toliko, znači, šarena i vesela. Onako je skroz pamuk od nekog materijala, kao neki jači pamuk ili tako nešto. Tako da je jako prijatna i ovo je jako mekano za rame, znači nije ono nešto se useca i to. Tako da sam jako srećna da sam za oko male pare sebi pribavila jednu finu summer bag. Ajde sad da se bacimo na paket. Pa kaže ovako, prva stvar koju sam uzela, znači ovo ćete se sad smeti, znači ovo nameravam da uzmem već neko vreme i uvek zaboravim kad idem u Lili ili šta znam. Meni se jako suše stopala i ovo mi je jako potrebno, znači da ne bi imala onako one duple pete i šta znam. I mogu vam reći da je ovo, znači ovo je slabije, ovo je jača. Ovo što je jača, brate, znači ono udara. Odlična stvarčica za negu stopala. Znači ovo je prva stvar koju sam uzela. Ovo sam se kao nešto obradovala kako će ovo da bude i pošto nisam nikada, ovo je neka kao vanredna nešto, Avon Glow kolekcija. Fušija se zove nijansa, ali nisam uopšte nešto oduševljena, moram da priznam. Zato što sam u katalogu je izgledala mnogo onako pink, ono, ciklama. Ovo mi je kao neka jorgovan boja deluje, ali ništa ne znam dok ne probam. Znači, vidjet ćemo. Evo ovako izgleda, znači fušija se zove ta nijansa. Nemam pojma. Deluje mi jorgovanski, a ja ne volim te jorgovan boje, meni to ono nekako smori me. Vidjet ćemo. Ovo mi je stiglo iz kolekcije Gel Avon lakova. Roses are red, tako se zove nijansa. Ovo je već nijansa, znači ovo već vidimo o čemu pričamo. Znači ovo je već prava stvar. Jako sam zadovoljna s ovim Gel lakovima. To ću posebno napraviti review kad stignem. Ovo je onako prava crvena, znači nema, crveno-crvena. Ovo može super da se složi sa onim mojim omiljenim ružem Eternal Flame ili Lava Love iz Avon kolekcije. Dalje, uzela sam novi ovaj neki Megan Fox parfem. Jako je slatka ova kutijica. Pošto imam onaj prvi Avon Instinct Forbidden, ne znam kako se onaj zove. Da ću da vidim. Evo ga, tu sam. Ovo je, ovaj nema ime. Obožavam ga. Ovo je onaj prvi, a ovo je kao neki pink, ne znam, Forbidden. Jako je slatka bočica. Preslatka je. Ima nazad ove neke kao rurice. Nadam se da ovo je oštri, ne vidim odavde. Škribio.
jako osvežavajući. Ja volim to kod ovih parfema što nisu onako oštri, nisu onako smor, onako prejaki. Nego su onako refreshing, ono totalno su sveži, onako nekako te, odmah imaš energije. Baš je onako osvežavajući miris. To je to. Da, uzela sam sebi cvikere nove. Zato što, i jako sam zadovoljna, znači kako mi stoje. Zato što sam shvatila da ovi moji stari, evo ih ovde, znači ne znam da li se sećate, ovi moji, znači sa kojima, znači sam super zadovoljna kako mi stoje, znači ono su superiška, ali sam shvatila da su ovo u stvari prolećne cvike, znači jako su svetle, ne možete se to skoncentrirati, ali bukvalno, znači sad kad stavim i gledam u sunce, uopšte nemam nikakvu zaštitu, uopšte mi nije nešto specijalno. I znači skontala sam i trebaju neke baš tamne, a ove s naravno cirkonima sa strane, da li vam to liči na mene, ove su prava stvar, samo naravno bez ovog čuda. Mislim da mi super stvar. Malo su manje, znači ovo čudo je manje nego ovde, što prvo kad sam videla rekao, ne, opet će mi biti krive kao ne Cat što sam uzela, ali ne, super su mi ispale, tako da sam jako zadovoljna sa tim. Dalje, uzela sam još jedan parfem, a to je Little Pink Dress. Imala sam Little Black Dress i to sam dala Leci, zato što je baš zbog toga što sam malo prije rekla, znači bio je skroz, I need help. Samo moment da nađem neko oružje. Evo. Snađi se. Baš iz tog razloga što je tako oštar, jako ne volim to, ne mogu, ja više volim te blage mirise i ovo je znači baš takav fantastičan, ja? Sviđa mi se ovako izgleda bočica, znači Little Pink Dress, preslike, pogledala, to je to. Dalje, da, uzela sam sad će me neko ispraviti Lux, jel se tako kaže? Ja sam govorila Lux, pa to nešto nije u redu. Kaže Elegant Gold. Ovaj sjaj sam dala da uzmem već neko vreme. I zato što ja najviše na svetu volim sjajeve koje u sebi imaju šljokice. Jer za to meni služi sjaj, u suštini. I ovo je neka gold varijanta i unutra ima onako šljokice u duginim bojama. Ne znam sad koliko ćete uspeti da skontate. Samo da vam to malo, evo ga. Ne znam da li se vidi. Ali uživo je jako lepo, onako skroz je zlatno sa šljokicama, idealno, znači za leto, za more i tako to. Dalje, uzela sam, ovo je neka, kao se kaže, mineralna voda. Ovo je neka toaletna voda, kako se zove, Scent Essence Sparkly Citrus. Ima u 3 varijante, sad sam videla u novom, gde, evo, ću vam pokazati, ima u novom, evo, znači ima kao i ova neke 2 druge varijante, ali ovdje je bila samo ova zelena. Rekla, ajde da probam, pošto kažem, volim te nežne mirise. I sviđa mi se, znači mogu vam reći da je baš superiška. Interesantan je dizajn, tako nekako mala, ono slatka, može da stane u tašnu lako i baš je superiška. Ima nema poklopac. Totalno je fruti, ali onako nežna. Superiška. Dobro, to dalje. Uzela sam 3 senke. Ovo su neke 3 senke, nešto novo, ovo znači nisam videla. Evo ako izgledaju u kutiji. Satin Taupe, Soft Vanilla i Black is Black. Najviše mi se sviđa ova Satin Taupe. Obožavam takve nijanse. Prava letnja nijansa. Volim, onako je, skroz je Satin Taupe, jel, satinski finish. Znači nije ni ono kao previše šimer i sa na 1000 šljokica, a nije ni mat.
nego baš onako, ne znam sad kako ćete onako kao, ispade mi ova četvrta, dobro to je oko ne koristim. Skroz je onako kao metalik, bronzana, ali nije bronzana na brown, nego bronzana na sivo, ako me kontate. To je to, maramica. Sledeća je soft vanila. Ovo je prava highlighter, znači boja, mat, ništa previše uzbudljivo, ali savršena, znači ovde odmah ispod obraza senčenja. Evo izgleda ovako, da izvadim četkicu. Evo. To je to. Evo ovako izgleda na koži. Znači ništa previše uzbudljivo. I last but not the least, znači Blackest Black. Ne znam koliko je ovo Blackest Black, mislim da imam avonovi senke koje su još crnje od ove, ali ovo nemam nijednu ovako mat. Mislim da će ovo biti savršena i kao onako sa ovom četkicom, sa ovom tankom četkicom recimo, znači ovom ugaonom četkicom, umesto tečnog linera recimo ispod i sa strane oka, to mislim da će biti savršeno. Evo ovako izgleda. Prava crna. Bome crna je. Bome crna je. To je to. Sad nešto jako uzbudljivo. Naručila sam ove 3 senke, to su one onako kao masne senke, ali je fora što su ove dugotrajne senke. I to sam namerno naručila za more da imam, zato što normalno, mislim, ne možeš ići u vodu sa senkom u prahu, jel tako, odmah će se sve ono stuštiti. Znači, potrebno ti je nešto što je masno i što možeš da stoji, kako. I kad se kupaš i kad si na plaži, mislim, znam da većina devojaka se ne šminka na plaži, ali ja sam eto luda, skroz, šta da vam kažem. Evo ako izgleda, znači ta bočica. Znači to su da, ovo je, nisam ne kako se zove, Forever Bronze, ne, izvinjam se, ovo je Gold Glare, sorry. Sad kako ću vam to svočavati, ne znam. Znači, one se jako brzo fiksiraju. Evo možda, ovo je baš onako zlatna, nežna. I baš sam zato i htjela da uzmem, zato što ono, sad ću se šminkati, ne znam kako na plaži, ono, gotika, ono, luk neki. Ali ovo je čisto onako mali sjaj, onako, tek nešto nežni sjaj. Koji će da uhvati, ono, sunčevu svetlost. Hvala lupetom. Znači, sledeće je Totally Taupe. Ova mi se isto sviđa. Ovo je onako malo za večer. Moram da priznam, znači u istoj ovoj. A nisam ni pokazala ovu, bože. Nisam pokazala ovako kako izgleda. Samo da vam to fokusira, ajmo. Evo ga. Znači onako zlatna, ali više ide na belo, preslatka je, baš su onako super senkice. I tako su male, kompaktne, lepo mogu se ponesu. Ova je znači nijansa Totally Taupe. Evo ga. Znači ovako izgleda. A kad se svočuje, ćemo da vidimo. Ajmo. Toliki su mi noktaši, znači morat ću malo da skratim noktaši, su počeli da mi smetaju. Evo ga.
Znači, ovo je Totally Taupe. Ovo je onako malo više večernje, moram da priznam. I treća nijansa, mislim da je to moja omiljena nijansa, se zove Gold... Ne. Ovdje sam zamenila kutije, očigledno. Ovo se zove, da, Forever Bronze. Medena sam te smorila, jel? Evo ako izgledam. Znači, ovo što vidite, to sam ja već grebala sinoć, kad je stigao paket. Molim lepo. Ne mogu ja tu da čekam sad. Evo ga. Jo, kako je dobra. Ovo je onako klasična zlatno bronzano na brown ide. Evo ga. Ovo ovde. To je znači to. Možda ne izgledaju sad toliko reprezentativno, ne znam kako je na mojoj ruci, ali zamislite to onako samo na oku, taj ono sjaj i možda ne znam vodootporna maskara. Ili može čak i bez, nije uopšte potrebna maskara. Jesam vam sve pokazala, samo da vidite. Jest, to je to. Eto, drage moje dame, znači to je sve iz ovog paketa. Nadam se da vam se paket svideo. Ne znam, više ponestaje mi stvari da naručim iz Avona. Čekam stalo tako nešto novo da izbacim. Ali svakako mi to neće zaustaviti da kupujem neku kozmetikicu u Lili ili tako nešto u Aleksandru. Treba da odem do Aleksandra, da uzmem farbe, nikako da odem, znači to me sve čeka. Ljubim vas puno i vidimo se uskoro, nadam se da uživate. Evo, ja nešto kontam da mi je malo bolje, noće sam uspela nešto kao da odspavam, malo više, tako da kontam da će mi biti uskoro mnogo bolje i da možem da nastavim sa ovim mojim ostalim videima na koje čekate. Ljubim vas puno, obožavam vas, poželite mi sreću sad na ovom piercingu, evo, nadam se da neće boleti. Preneću vam utiske i vidimo se.